Mnogi imaju domaće životinje, ali niko kao Todor Jadžić sa Murtenice. Nećete verovati, ovaj čovek kao domaće životinje drži divlje svinje, i to 10 prasića, 2 krmače i jednog ogromnog divljeg vepra. Ovo je Todor, gorštak sa planine Murtenice, koja je višljaj od samog Zlatibora. Ovde je rastao i stario, naučio da se rve sa onim što odnosi i daje planina, i živi sa divljim životinjama koje nisu ni malo naivne, a neretko umeju biti i opasne. Međutim, divlje svinje mu jedu iz ruke i postali su gorski prijatelji koji veruju jedni drugom. Njihovo poverenje uzvratio im je svojom brigom, nahranio ih je, napojio i obeležio da ne bi završile kao trofej na zidu nekog lovca. Doka, pa otkud ti ove svinje, čoveče, kako si ovo pripitomio? Pa eto ti, mi smo nabavili jednu krmaču, pa posle nabavimo još jednu. I onda smo ih držali tu, oprasile se, pustili ih u prirodu. Eno, gore imamo vepra jednoga. Eve ga u šumi. 200 kila je teža, vidiš, sa bronzom. Što ste im nakačili ove bronze? Pa da se razlikuje lovci, da ne bi slučajno ostvarili dobit. A oni su naši, pitomi. Malo se uznemirili kad vide narod, inače oni priđu u mene, maze se. I koliko sad, kakvo je brojno stanje? Brojno stanje sad 13 ima. 2 krmače i 10 prasadi. Ima žensko 7 prasadi i 3 muško. I gde žive oni ovde? Znači u planini, oni su slobodni. Oni su pušteni, idu, dolaze izutra, imaju tamo, dođu da spavaju, neće oni u tamo, jedino kad je toplo vreme. Kad je hladno, imaju tamo svinjarac, dođu tu, leže i prostrveno im, tu ih hranim. I eto, tako. A leti? Leti su puštene, vuda, idu sama, kuda ona hoće. Sad ćemo vidjeti kako će biti naredno leto. Lovci tvrde da su divlje svinje veoma inteligentne životinje. Teško ih je prevariti, samo retki ljudi imaju njihovo poverenje. A jedan od takvih je očigledno Doka. Gude. I kako ih zoveš, kako, čime ih hraniš? Hranimo ih kukuruzom, imaju košpe, od šljiva daje nam ovaj dolje što ima distileriju i uveče im dajemo, metemo im, po pet hlebova stavimo u toplu vodu, 5-6 i onaj rez brašna, opceno, pšenično i ječmeno. I dobro, kakvo je brojno stanje sad? Brojno stanje ih ima 13 ukupno. Vidi mimača, ovdje. To je krmača prasara, jel? Jes, vidi. Gude. Vidi. A vepar koliko je težak? On je već... Vepar je, eno ga tamo se skrio, on je težak 210 kila. Kad smo ga mi uzeli, mi smo njemu dao čovjek da kupimo pitomo. Uzeli smo 260, zamenili. I malo je bio, sad pripitomio se i on uza njeg, stavio sam mu bronzu. Što se im stavio bronzu? Da ih ne pobio, a? Da se razlikuju, da ih ne pobio. Šta znaš, ode on onomo s one strane. Bidne je dođe. A otkud ovaj sad zna da li je naš, da li je divljak. Stvari,
Znači oni su slobodni ovdje? Oni su slobodni, sve dokle vidiš okon, to je njino pušteni, svi su njino. I tu dolaze. Uveče dolaze, u dan. Ovi mali izlaze, idu onom oko kuća, a dok ovi neće, oni su tu, imaju. Riškaju li ovuda, prave li štetu? Pa štete ni za sad nisu napravili, možda bit će štete, ali šta? Nema štete kad su oni tune. Opasne su divlje svinje, bre, opasne su to životinje. Od opasne jesu, ali jesu oni inteligentni. Oni tačno zna šta ti njima misliš, šta upovišiš to on. Daba hrana, daba sve, ode to. Je. A dok ovi mali, oni dole, ić, mala, ić, gude, ić. Viš kako te sluša? Ić, mimača. Već. Eve, i goće se bukare, čovječ. Parile su se. Jesu li? Parile su mi se kasno, prošle godine smo prašno, kasno vepra pustili, krajom juna se uprasile. Već! I koliko oprasi ova jedna krmača? Jedna je bila oprasila sedmoro, jedna petoro, pa dvoje nam je propalo. Da. Imali smo 12, sad 10 imamo. Da, eve ih idu. Već. Već mimak! Već! Eno ga i on kreće uz govor. Već! On je najoprezniji. Yes. Čekaj da vidimo gdje je. Eve ga gore za bukvo. Sad će onda i dalje. Već! Već mimak! Da im donesem ja malo da oni čuju da krcaju ovi. Dobro, kako zoveš vepra? On je junak, predvodnik star. Pa od gazde smo ga kupili, Benjo se zove. Benjo. Banks. Pa čeka, kako kupili, negde? Pa on je imao negde, uvatili malo i podgajili i posle su nama ustupili. Neđe su ga našli. Ić! Trebalo ti je vremena da ih pripitomiš. Pa vremena treba i nako i na... Ić! Bivak! Košpe, vić! Eve, ti lovca jednog, jeste i vi u lovačkom udruženju? A ja šta, i Zlatibor, lovačko udruženje i Nova Varoš. Boga mi, skup je vama ovaj sport. Za nas nije skup kad ga volimo. Već, mima. Šta volite, divlje svinje? Volimo i crnu poreku. Živ ja nisam, šta ćete vi sa ovim poraditi? Da ovo ne završi u sušari ili u gulašu? Pa nekad će biti. Kako je, prijatelju? Dobro je. Samo da im ja malo dan hrane. Jel tu hrana? Tu. Čekaj da vidim sa čim hraniš. Eve ga. Ko je kupio medenicu? Ja imao neke stare, prepravljao nešto, čale držao na kravama. Kako je nakači, čoveč, kako ste uvatili? Pa imam onu sajlu, niko to ne mrda. Pa evo sad daj pomazi, sad da vidiš ti da to može da se priđe. Malo je vepar oprezni. Gude. Vić. Mimača. Odi. Vić, mimak! Krcali kovaši, pusti da dobro je. Viš, ona je mirna, nema ništa, možda je maziš, ima i ovo, vidiš. Oni se naučili da ga malo mazi. Jeli, a kudravo, bre, vidiš kakav im je koža. Je. Pa taki, malo spremili se za zimu. Mimak! Pa njima i ne treba svinjarac. Pa ne treba, ali imaju ovdje, gdje spavaju. Vić! Ti ih ovdje držiš ko na pansionu. Je. Oni imaju tačno izjutra, uveče hranu. Spavaju i oni u šumu. Vić, mimak! Mimak. Vić, Benjo! Vić! A jeli, opasna je ovo životinja, a? Pa opasna, ali malo se pripitomilo. Osjetljiva je? Pa osjetljiva, daleko vidi i dobro i čuje. Jel' tako? Opasno, nije lako ubiti. Pa nije lako, nije. Malo lakše kad ih kerat gone, onda manje se obaziru. Da. Smore se. Da. Nije smore se, nego prate kerat i onda se zbune vamo na nas lovce, na čeke. A kad su sami inače obazirili, ne možeš da ih stigneš da ih uloviš. Jesi ti lovac, prijatelj? Da, jesam. Yes, koliko li si ovakvih satra, bogat? Ti lovočuvar. Dobro, da se lovo. Ti si lovočuvar, boga mi, ti si najsumnjiviji. On je najviše ubio.
Ali promaši. Jeli, kako je lovište? Ima li ovih divih svinja? Pa da vi kažem, pre jedna 20 godina slabo je imavalo, ali zadnjih ovih 10 godina ih prilično ima. Popravili ste i vi malo, a? Gajite ih. Pa dobro, malo i gajimo, malo, što kažu, suzbijen taj krivolov i što ja znam, svašta se dešavalo do duše nekad. Nekad svaki dan pucale su puške, verovatno, nisu džabe. I onda se to malo suzbilo i onda dobili smo tih brojki malo većih. A ima li ostale divljači, da, kako ima, stojite? Ima. Srneće divljači imamo prilično dosta. Onda ima lisice, ima i šahala, vukova, svašta ima. Dobro, sad je sezona lova na šta? Predatore, pa, nije? Sad je sezona lova na predatore. I još... Znači samo lisica, šakali, da? Ja? Da, i vukovi. Da. Onaj vepar je najugroženiji. Boga mi, džaba mu medenica ko... Ne veruje nikome. Ne veruje? Čim neko ima, on se izmakne gore, ovdje enoga vidiš da je čekao. Ne priznaje. Čekajde da ga snimim. O, ne veruje ni tebi. Pa ne veruje, vidi da ima neko. Čim se neko pojavi glas, neki on se sklanja. On čuti i osmatra. Po 2 sata će ono stoji ondje, samo... Pa de da vam veruje, svi imate pušku. Nije lako vjerovati. A već je ispunio kilažu za to. Jeste, tamo. Kljove mu niste prinetili, ima kljove vire pa jedno 7-8 cm, znači, ili 3 puta su kljove, koliko je gore još tole, znači ima negde 20... Kažu da divlja svinja ume da pocepa čovjek. Opasno. Jel? Ja njemu kad prilazim i on kad mu ne nosim ništa, on već... Ne, ako mu donesem, bacim kukuruz tu i nešto, on dozvoljava da ga maziš, mu radim češkaš, tako. Nije. Da. Iako te poznaje? Poznaje, ali ne veruje. Koliko vas ima lovaca? Pa ovdje u lovačkoj sekciji u Beloj Reci ima oko 20 lovaca, a inače u udruženju, šta ja znam, ima negdje oko 200, nisam baš siguran tačan broj. Plaćaju li članarinu? Plaćaju. Krivolova znači nema? Pa suzbilo se, nije to kao što je bilo. Malo je dovedena u red. Ranije... Pred sumrak samo plješte. Bivalo je svašta. Dakle, ovi planinci odlično znaju kako živjeti u prirodi. I nema boljeg ekologa niti biologa od ovih ljudi koji svaku bukvu i svakog divljeg vepra u glavu poznaju.